To su bili najbolji trenuci sa našeg kolegijuma, a mi smo ponovo u studiju Info dana, gde smo stigli do naše rubrike kada je tu sa nama naš Mili. Mili, zdravo. Zdravo, Ana. Kako si mi? Pozdrav za gledalce. Jesi mi dobro? Nije loše. Zašto nije loše? Zašto nije odlično? Molim? Zašto tu negde na klackalici nije odlično? Potrudit ćemo se da tu klackalicu nivelišemo do kraja ovog dana i da nivelišemo možda i do kraja ove nedelje pa da bude baš, baš dobro. Dobro, ja ću da ti pomognem koliko mogu. Ti si divna. I danas lepa sama, moram da prokomentarišem. Jeste. I kako to ide? Odlično. Odlično. Mislim, dobro da ne ureknemo. Naravno da mi nedostaje da neko ne shvati pogrešno. Moj partner Miloš koji je trenutno na odmoru. Da, ali ide, ide. Držimo kontakt. Ide, ide. Znaš kako kažu, neće, neće, pa stane. I ja i kolege i svi koji uređuju, ćuti, nemoj da mi urekneš još petak. Tako da, eto, da vidimo koga nam dovodiš lepo danas. Kako? Koga nam lepo dovodiš. Ja sam već doveo jednu divnu damu i sada hoću da je predstavim i tebi i našim gledaocima. Ja verujem da veliki broj ljudi koji su pratili Zvezde Granda kao najpopularniji muzički talent show program u Srbiji i u regionu se nje seća, jer nas je tamo zavela svojom lepotom i svojim talentom, ali njena životna priča je mnogo više od Zvezde Granda, tog takmičenja i tog koncepta. I danas je sa nama pa folk pevačica, ja mnogo volim folk pevačice, Monika Ivkić. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas naša. Svim gledalcima veliki pozdrav od mene i hvala puno za ovakvu predivnu najavu. Dobro. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas tu sa vama. Pratim te dugo, dugo godina. Obožavam tvoju energiju i stvarno sam sretna što sam danas tu. Dobro, hvala. Bio je ovo jedan jako lep marketing za mene, ali ti si ovde da ja predstavim tebe. Znaš šta, gošća nije znala da sedimo za infokultom. Ja sam upravo to htjela kažem. Meni je toliko žao. Ja ne znam da li mi to možemo sada u hodu. Pa ajde, kada bi ona mogla da izađe ovde, da potražemo haljinu. Ja sam to htjela da predložim. Stvarno je greota. Ajde, ajde, stvarno. Hvala puno i ovom prilikom da pozdravim. Evo sad će ona polako da, evo, vidi. Slobodno izađi ovde. Lepo vidi do kraja, zaista prelepo si se obukla, frizura, sve. Hvala puno da pozdravim. I greo, da se ne vidiš. Da pozdravim moj butik Verzaž u Zagrebu. Veliki pozdrav i hvala vam puno za ovako divnu haljinu. Da, e, ajde sad se vrati da sedneš. Čekaj, da vidimo taj šlic. Čekaj, kadriraju te lepo da se vide sandalice i sve. I te sandale, te kajšiće. Znaš šta, nemoj da se ljutiš, prava si pevačica. Jel? Da. Pa to i jesam. Pa da, ali onako baš, baš si prava. Hvala, hvala. Ali čekaj da te ja pitan, koliko je tebi potrebno vremena, pretpostavljam dobro, nadogradnja, sve to, ali sve to spremiti, pripremiti, isfenirati? Pa dobro, ja hvala Bogu imam dobar tim iza sebe koji su zadužni za moj make-up i za moju frizuru i naravno isto garderobu. Iskrena da budem, ja sam baš ona neka osoba koja je malo lijena što se tiče garderobe, stylinga i to sve. Kakva sam ja, ja bi možda najrađe došla u nekim patikama i u nekoj trenerci, ali ne ide, prosto ne ide, pošto se bavim javnim poslom i čovjek mora prosto za ovu scenu, za estradu, mora čovjek uvijek da je top. Garderobu da ima na sebi, top šminku, top frizuru, jel? Mislim, ne bi bilo interesantno kad bi sad došao u patikama i u nekoj trenerci. Pa dobro, sad će možda nekad baš posle takvog stylinga biti to top, kao promjena da ste vidi. Ali inače sam u privatnom životu uvijek tako nekako ono u patikama, u trenerci, baš ono nekoj opuštenoj varijanti. U opuštenoj varijanti, da li si nekada gola? Gola jesam, volim gola da spavam. Voliš gola da spavaš? Da, to mi nekako. Mislim da voliš i da se gola oblačiš. Ja kada sam video ove fotografije, ja sam se odmah setio ove čuvene haljine. Evo, stavio sam te, vidiš, ovde sa desne strane. Monika u goloj haljini Lepe Brene. Ovu haljinu je nosila i Lepa Brena i napravila veliki skandal u susednoj Hrvatskoj. Preživela veliki linč i rečeno je da žena njenih godina ne bi trebalo da nosi ovakvu haljinu. Ti si je obukla kada? Posle Lepe Brene. Jel voliš Lepu Brenu? Obožavam Lepu Brenu. Veliki pozdrav za Lepu Brenu. A ja moram da budem iskrena. Ja nisam znala iskreno. Nisam ispratila da je Lepa Brena prije mene oblačila ovu haljinu. Ovo je inače haljina Borisa Karpovića. Jeste, tako je. Veliki pozdrav za Demode Couture. Jeste, tako je. Ja sam ovu haljinu vidjela. Ja sam rekla to je to. Nekako to ide uz mene.
Jeste da gola spavam, ali volim inače da sam ono... Ali voliš da se gola obučeš? Volim da se gola obučem, baš tako. Nije sve što je na izvolite interesantno. Znači, čovjek, mislim, ova haljina dosta toga govori i pokazuje ženske obline, a ništa se ne vidi. Da. Što je još interesantno. Pokazuje žensko telo. Ima jaku poruku, kako je tada rekla i lepa Brena. Jedno estradno pitanje, tipično za ženu, da si znala da je lepa Brena obukla tu haljinu, da li bi je obukla? Bi, naravno, zašto ne? Bi ne. Mislim, naravno da bi. Lepa Brena je jedna predivna, prezgodna žena i ne znam čemu drama, zašto je žena obukla tu haljinu. Mislim, zašto ne? Žena ima top figuru, estradna je, znači, umjetnica, velika zvijezda i ona to može. Najveća zvijezda, izvinimo, ona to moram da te... Da, je li to do Lepe Brene ili generalno to do žena da već nose nešto što je već pronosano, tako reći? Pa iskreno, kao što sam već pomenula, nisam znala da je Lepa Brena. Ali da jesi znala, da ne vezano sa Lepom Brenom. Bože moj, šta desilo se, obukla bi je. Jer Lepa Brena, ja mislim, veliki je moj idol i uvijek sam sve njezne pjesme volim i nju kao osobu, tako da što da ne. Dobro. Moramo sada, pre nego što se vratimo na tebe i na tvoju priču, hoću da pustim jedan tvoj spot, a to će biti duet sa Harisom Berkovićem, pa ćemo se vratiti da nastavimo razgovor. Može? Ajde, da malo vidimo. I evo, vidjeli smo ti kao plavušu, a sad si jedna brineta, pa smeđa, šta, da. Pa ovo mi je moja prirodna boja kose, ali mislim, dužina nije, ali i boja jeste. Tad u spotu sam, moram da pozdravim frizera iz Požareca koji mi je spalio tad kosu, pa sam morala da nosim periku godinu dana. Tako da sam u tom spotu... Ti si tad bila plava, tako ti si se jedno vreme... Ti si se publici predstavila kao plavuša zapravo, ali tako nešto bilo? Pa onako nešto između. Aha, bilo je svakako svetlije od ovoga. Jeste. Da, da, da. Tako da mi je bila spaljena kosa, nažalost, pa sam imala jednu emisiju i morala sam da se snađem, pa sam nabila sebi periku. I tako mi je ostalo. Godinu dana sam imala tu periku i nosila sam to, pošto sam imala kosu, dužinu, pa malo više od tvoje. Dobro, evo, pozdravili smo frizera. Da, pozdravili smo frizera, a ja se farbam u bravom. Nadamo se da je frizerski salon zatvoren. Ne, Miroslav je jedna divna osoba, divna, predivna osoba, ali to što mi je spalio kosu, to mu nikad neću zaboraviti. A i dalje ideš kod njega? Pa ne. Mi se ovako čujemo, družimo se, ali... Baš ti je radi o glavi, što se kaže onako. Desilo mu se greška. Desila se greška. Pa baš na tebi. Baš na tebi. Sa ove strane sam napisao Monika Ivkić iz Belog sveta, pravo u Srbiju. Obično se dešava da neko iz Srbije ide u Beli svet, posebno kada su pevačice u pitanju, a Monika Ivkić je karijeru započela u Belom svetu, tačnije u Nemačkoj, na RTL televiziji, gde se takmičila u čuvenom šou programu Nemačka traži zvezdu. I na tom takmičenju se na godišnjem nivou, na audiciju, samo prijavi 30.000 ljudi, a Monika je osvojila četvrto mesto. I spletom okolnosti koje će nam sada ispričati i objasniti, a reći ću ti ja da su tipično balkanske okolnosti, jel tako? Roditelji se nisu složili da Monika bude pevačica. Znaš ti koliko pevačica ima koje su bežale od kuće da bi postale pevačice, a osvojila je četvrto mesto. Svaka ti. Jeste. Nažalost, mislim, to je sasvim u redu. Roditelji se sekiraju. Svi žele da, mislim, roditelji žele da završimo škole itd. I moji su prosto bili takvi, Monika, moraš prvo da završiš školu, da završiš nešto što bi ti ono sutra, jel, što bi mogla da se baviš, da radiš. Kao neku dodatnu drugu opciju. E, pa onda posle toga vidi kako ćeš. Ali to moja, mislim, ja sam završila školu, ali ja sam prosto, to je bilo jače od mene, ja sam to morala, ja sam se čak i krila, pa sam išla na to takmičenje, pa dođem kući, pa plačem, pa majka me pita, pa šta se desilo, pa ništa, mama, ne mogu da kažem šta je bilo, nije to bilo jedino takmičenje. I tako da sam se ja, oni mi nisu jednostavno mogli ništa, ja sam to, to je u meni, ja to volim, to je moj život, ja živim za to, živim za muziku. Koliko godina si počela da pevaš? Ja sam propjevala prvi put sa 5 godina. Ma dobro, to ja opustim. Ali koliko godina si bila na ovom takmičenju u Nemačkoj?
Koliko si tada imala godina? Tad sam imala 17-18 godina, tako nešto. Pitam te kad si počela da pevaš, to znači kad si prvi put dobila honorar za svoje pevanje. Kad si dobila lovu za svoje pevanje? Kad si se ovajdila, prevedeno. Kad si se ovajdila od toga što si pevala? Sa 17 godina. Sa 17 godina. Da. Prva tezga, prva, slučajno negde pa su ti dali bakšiš ili... Ne, to je bilo posle takmičenja. 17-18 godina sam imala. Tad u Njemačkoj je to bilo malo drugačije. Tu za 15 sekundi sam dobila 500 eura. Takav je honorar bio tamo u Njemačkoj, jel? Ali kako sam sve više starila i nekako me sve više vuklo da idem ka našoj muzici, da se bavim sa našom muzikom, ali što ne mora da znači, ja i dan danas volim da pjevam stranu muziku, to mi je ostalo. Dobro, sa stranom si se muzikom takmičila normalno na RTL show, tako? Da, I to prosto volim, jednostavno muzika je jedan jezik, ja obožavam da pjevam i njemački, i engleski, malo eto, hajde španski, što sam učila u školu. Kakva je muzika u Njemačkoj? Imaju li oni neku veliku zvezdu? Ja ne znam, mislim, znaš kao, znamo prosto iz Evrope ko dolazi iz koje zemlje. Ja meni na pamet ne može da padne sad nijedna, ali da je ono kao baš iz zemlje. Pa Helene Fischer, ne znam da li vam poznate, ali sigurno znate Helene Fischer, ne znam. Ona je baš ono, jako velika zvijezda u Njemačkoj. I ja sam trebala da idem ka tom žiru, taj žir da pjevam. To bi vam bilo, eto, kao turbo folk, ali na njemački. Ali ja to nisam željela, jer ja se nisam pronašla u toj cijeloj priči. A kako to izgleda? Pa to bi bilo kao, na primjer, Atemlos, Schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Atemlos, durch die Nacht. Ali to nisam ja, ja se jednostavno nisam pronašla u tom, onom. I rekao, šta da radim, šta ću... Zvuči kao neka Eurovizija, izvini, molim te što te prekidam. Ovako sad kad sam te slušala, prvo mi je asocijacija bila neko takmičenje za pesmu Eurovizije. Tako taj glas, a ti pevaš na drugom jeziku, dobro, nebitno nastavi. Pevaš na nemačkom. Jednostavno, prosto se nisam pronašla u toj priči, pa sam rekla, ok, stani malo, čekaj. Znači, ne želiš da pjevaš njemački, hoćeš taj R&B, taj neki pop engleski. I trebala sam da spakujem svoje kofere. Imala sam priliku. I trebala sam tad da uđem u band Fifth Harmony. Oni su sad jako, imaju čak i preko milijardi pregleda na YouTube pjesmama. Ali moje roditelje su meni rekli, Monika, ti da ideš sama, da se pakuješ i da ideš za Ameriku, nema šanse. Ne možeš. I ti ne potpišeš ugovor, tako? Ne možeš, sine, ne možeš. I to je značilo da nisi potpisala ugovor? Da, i prosto sam ono, nisam mogla, pošto normalno roditelji su se sikirali i nisu mi dali da idem za Ameriku sama. Ali mislim da sam tu propustila jednu šansu, veliku, jer bi sad bila u toj Fifth Harmony band, jer sam isto i kroz tu cijelu priču, kroz Njemačku, kako sam se takmičila, upoznala sam i Alicia Keys, Mariah Carey, kad sam bila u takmičenju, oni su mi baš, ona mi je bila jedno vrijeme mentor. Pa sam upoznala Kelly Rowland i baš sam bila u tom nekom... Pa kako je raditi sa tim svetskim zvezdama? Jako su obične osobe, tako su jednostavne osobe, evo kao sad mi što sjedimo ovdje i pričamo. Znači, u njih nema to. I tako si sedela s Mariah Carey? Da. I o čemu ste pričale? Pa pričali smo o svemu. Ona je meni rekla kako sam, tad sam bila mlađa, kako sam slatka, kako imam preljep glas, da treba malo da bude možda na ovoj estradi malo grublja, da nisam možda tako previše mekana, pošto sam ja veliki emotivac. Jesi uspjela to da usvojiš? Sa godinama, da. Sad da. Sad, sa 34 godine, mislim da sam dosta toga naučila. Da. Prosto na ovoj sceni, na našoj estradi, nažalost, čovjek ne može da bude previše emotivan. Sve je nekako hladno, sve je nekako... A to do naše scene ili inače u ovom poslu? Ne, generalno. Generalno mislim da je tako u ovom poslu. Mene su jako, kad sam bila mlađa, jako su me potresle neke stvari, što sam i plakala zbog toga, jer dijete sam bila. Pa napiše ovaj neki komentar, pa... A ti si se i možda i jedva si se možda i obuko, jer je početak, svaki početak je težak. Kad kažeš jedva obuka, misliš našla sredstva finansijska da se središ. Tako je, da. Pa je bilo toga?
Pa naravno da je bilo toga. Ja bih slagala i lagala bi ovdje kad bi rekla da nije bilo toga. Svaki početak. Pozajme se roditelji, pozajmiš se ti. Normalno, jel? Stvarno? Normalno, normalno. I bilo je naravno takvih momenata, ali ja stojim iza toga i ja kažem svaki početak šta god čovjek da uzme u ruke, da uradi, da li to bio neki drugi posao ili ovaj naš posao sa kojim se mi bavimo, sve je teško. Čovjek sve treba da zaradi, da upozna dosta ljudi i da ima onda kroz taj posao da i dobije podršku od nekih ljudi. Tako da meni na početku nije mi bilo lako, nije mi bilo lako, ali... Zato sad sam naučila dosta stvari i znam i da poštujem i znam i da cijenim. Imam dosta drugova koji su mi, meni su dosta prijatelji pomogli u ovom poslu, tako da... Veliki pozdrav za sve prijatelje. Dobro, znači nemački folk ti se nije dopao, ali te je nešto vuklo ka srpskom folku. Pa jeste, tako. Tako? I onda se tako ti zadesiš u Zvezdama Granda. Jeste. Ja sam inače, kad sam posle tog takmičenja, ja sam rekla ja neću više da se takmičim. To nije za mene. Nemam ja živaca više da ja idem tamo da se takmičim pa da čekam satima, da Posle RTL-a. Da, posle RTL-a. Posle Nemačka. Ta neizvesnost, šta dalje. Da, nekako sam jednostavno, rekla sam, ok, dosta sam toga prošla i ne mogu više, neću, neću. I nešto me vuče, pardon, imam taj problem malo sa srpskim. Ne, ja sam se nasmala zbog toga da nešto te vuče, kao neću, neću, i koliko je trajalo to neću, neću. Pa trajalo je možda, pa da vas ne slažem, pola godine i ja sam radila tad u nekoj kancelariji. I ja tipkam tamo i ja dostanem onaj telefon. Pa ti si knjigovođa, jel' tako? Da. I ja tipkam tamo na onom kompjuteru i javim se na telefon i ja sjedim i pitam se samo šta ću ja ovdje. Ovo nisam ja. Ništa, ja vam se prijavim na to takmičenje Zvezda Granda i rekao, ajde da probam pa šta bude, bude. I ja doguram do finala. A nisam očekivala. Nisi očekivala. Ne. Jer sam se plašila iskreno zato što sam se bavila sa engleskom muzikom da me ljudi pogrešno ne shvate. Jer ljudi su jako... Moram da biram riječi. Kada se neko bavi sa nekom drugom stranom muzikom, ljudi te onda, znači, zapamte, to je ta Monika, ona se bavila sa stranom muzikom, a evo je sad ovdje na našoj sceni. Ali to nije tako. Ja sam uvijek kao mala, znači, ja sam propjevala, prva pjesma sa kojom sam propjevala, pardon, je bila Plači zemljo od Dragane Mirković. I to je jednostavno u meni. Ja sam, normalno Balkanka u duši, jel... Ovo što mi je Bog dragi dao talenat još i da brzo učim i da mogu da pamtim i neke druge jezike, to je top stvar. To je top stvar. Ja sam svih plašila da neće ljudi da me nekako pogrešno shvati. Ja evo je, sad je bila u Njemačkoj pa sad dolazi na našu scenu, ali to je jednostavno privuklo me. Znači godine, to u meni, ta nostalgija. Ja sam se rodila dole u Bosnu, u Gradačicu i ja sam tek sa 3 godine došla za Beč. Tamo sam išla i u školu. Tako da je to u meni i ja jednostavno volim da pijam i volim sve da pijam. I dalje živiš na relaciji Beč ili si u Beču stacionirana? Ne, ja živim u Beču, ali sad se trenutno nalazim u Zagrebu, pa malo na moru i tako opet Beč, pa Beograd i tako. A pevaš svuda? Da, da. Najviše sam u inostranstvu. Tamo sam najviše. Pevaš sada isključivo balkansku muziku na srpskom? Samo balkansku, naravno. Ali ja isto, na primjer, kad imam neka veselja, na primjer, prošli put sam radila jednu top svadbu gdje su pola gostiju bili su iz Njemačke, a pola iz Srbije. O, pa ti si tamo, znači, i Nemce skroz zavela, ali tako? Tako da sam, malo smo i na njemački, malo i na engleski, pa malo i našu muziku. E se već zna iz koje zemlje šta će da traže? Pa nije, standardica, sve se pjeva. Znači, ali najviše, eto, na primjer, kad bi sad, Njemci traže tu Helenu Fischer, pa traže Mariah Carey, Whitney Houston, takve neke pjesme. Dobro, ajde da napravimo još jednu malu pauzu. Da vidimo tebe u jednom duetu sa jednom tvojom koleginicom, koja je ove godine, to je zapravo prošle godine i pretprošle, a i ove, postala jako, jako popularna i stvarno se vinula na same estradni vrh. A eto, ti si... pre nekoliko godina snimila duet sa njom. Znači, Monika Ivkić i Teja Teirović, Samo moj. Tako je.
A, sa kakvom emocijom gledaš sad ovaj spot? Top. Ja sam presretna što imam... Ja sam uvijek željela da imam jedan duet sa jednom prezgodnom i preljepom ženom, djevojkom. I jako sam sretna zbog te što je ovoliki hajp... Dobro, bolju nisi mogla da nađeš. I što je ovako uspjela u karijeri, pošto ja znam koliko je ovo težak put i ja te ovo znam, jer sam s tim pisom spot. I ja znam šta, mislim, svi mi znamo da je da kao žena nije ovo lak put. I eto, veliki pozdrav za moju Tejicu i presretna sam što si uspjela to što si uspjela. Jedan detalj iz tvoje biografije je posebno interesantan, meni možda i najinteresantniji, a to je da si ti kao jako mala devojčica bila nestašna po onome što se desilo i to te je koštalo sluha, jel' tako? I jako je interesantno da sad ti si to negde pričala, ja sam to negde pročitao, ali ja bih volao da popričamo o tome. Jako interesantno to da si... Ja sad nisam shvatio zapravo da li si ti totalno gluva na levo uho ili ti je samo ili imaš oštećenje sluha. Ne, totalno nisam. Ja sam kao... Koliko sam imala godina, mislim 2,5 godine sam bila u dvorištu. Tad su me čuvali baba i djed. I tad sam jela neku bombonu i ja sam taj papirić stavila u uho. I to je se bilo upalilo i oni nisu jadni vidjeli pošto su... Stajalo nekoliko dana, ali tako? Da, 3 dana i to je se upalilo. Ja sam posle toga imala jednu operaciju i onda su mi to oštetili sa lijeve strane. Tako da ja ono kad s nekim pričam koristim više ovo uho. Mislim, čujem nisam ja ono onda, ali slabije. Slabije na levo uho. Negde sam pročitao da si gluva na levo uho. Ne, možem. Dobro, dobro. Da, što je sa druge strane opet jako interesantno s obzirom da pevaš. Mislim, svakako je, znaš, a i negde si kroz grand, ja mislim, rekla da zbog toga ponekad imaš problem sa intonacijom. Ponekad, pa ono. Ali hvala Bogu, pa danas imaju one in-ears, pa se čovek snađe, ali sve čujem. Znači, to ti nikada nije predstavljalo problem da pevaš? Ne. I nije ti nikada ovaj... Nije te nekako, što bi se reklo, u mlađim danima kompleksiralo? Nisi imala nikakve probleme? Ne, nisam imala ni komplekse, ni probleme. Eto, prosto sada, ako bi bilo sada u ovoj prostori malo glasnije, ja bi ono malo slabije čula na to uho, ali nije to baš toliko oštećeno da ja sad ništa ne čujem. Ne, da ti sad ništa ne čujem. Ne, daj Bože, da. Dobro. Monika je inače danas i naša gošća zbog toga što će ona u subotu pevati na našoj proslavi u Rosićima, koja se održava 11. put zaredom. I sada, spremaš li neki repertoar ti za te Rosiće? Pa ja sam čula da se ovdje jako vole slušati narodnjaci, tako da sam... Dobro, narodna muzika, da. Da, tako da si počela da praviš spisak u tom... Da, da, da. U tom smislu. Da, jedva čekam i stvarno mi je velika čast i zadovoljstvo što sam, eto, ja odabrana i što imam priliku i jedva čekam. Već misliš i o stylingu? Shodno onome što smo pričali. Sve su mi smislili. Sve su ti smislili. Da, da, da. Dobro, šta možemo od tebe da očekujemo u nekom budućem periodu? Ako Bog da, završava se pjesma. Marko Drežnjak radi muziku i aranžman. Aha. I, naravno, naš direktor, tekstopisac Merced Hadžić radi tekst. Aha, dobro. I to je to. A neki album? Pa, polako, vidjet ćemo. Polako? Polako, prvo jedna pjesma pa da vidimo šta. Biće to znači za 6 mjeseci ko zove takmičenje. Polako, polako, vidjet ću, pa onda... Iznenada se. To treba prosto da se desi. Čovjek treba da osjeti i taj tekst i tu muziku. Znači, nešto se šuška, radi se na tome, mislim da će biti krajem ove godine. Dobro. Hvala ti što si bila danas naša gošća i moja gošća. Hoćemo da kažemo, rekli smo da ćemo se videti u subotu, ali pre toga ćemo se ti i ja videti i u petak. Može. Jel' tako? U jednom specijalnom programu koji ćemo imati ovde iz ovog studija. Biće jako zanimljivo. Tada ćeš pevati uživo, tada neću puštati... spotove, može i to, da se sad dogovorimo. I ništa, vidimo se već u petak pa u subotu i hvala ti što si bila naša gošća. Hvala i vama i veliki pozdrav svim gledalcima.